tome, ne znam nija gdje sam. Stvarno, ja tako kad kažem nešto, ne znam ni što kažem, nekad si grize savest. Ali ja uvijek kažem da koliko mislim da si loša u nekim stvarima, da si toliko dobra. I da nisam u realitiju, vjerovatno bih te uvijek opravdavala za sve, a pošto sam ovdje, onda te za to osuđujem. Da li zbog naroda, da li da bih sebe izdigla ili zbog čega, iskreno ne znam. Svašta me Sanja snašla ovdje, svašta. Nije te ovdje snašlo, snašno je tebe ranije po mom mišljenju. A da ga ne iznosim za crnim stolom, iako sam htjela u ponedeljak da se javim, ono kad je bio pretres, da kažem šta ja mislim. Da si ti cijel život htjela da se dokažeš nekom, da ispuniš nečije očekivanja, jer si možda nekad napravila, ja tako mislim, da si napravila neku grešku dok si bila baš mlada, da si htjela da se dokažeš i mami i tati, da ti možeš da stekneš i materijalno, da možeš i emotivno, da možeš svakako, i da se kroz to sticanje, da ti nisi uopće zadovoljavala svoje želje nego ono što bi oni želeli. Da si htjela što bolje da se dokaže, što bi svakom roditelju bilo za ponos, da si tu izgubila sebe. I da si ti zapravo svo vrijeme bila nesrećna. I da te vrančbine i to ljudi za tim da misle da im je nešto ugatano i to je normalno. To svako možda mogu ja da pomislim da sam zagazana, nešto mi neko nešto radi, ali to je kad si nesrećan, kad radiš ono što se očekuje tebe, a ne ono što ti želiš, to je moje mišljenje. Sada grešimo ili ne znam, ali da znaš da ja tebe ne mrzim, stvarno. Ja ću jednom kad bude prilike ustati i reći ću tačno kako... Mislim, ja uvijek to provučem, da ti imaš dvostruku ličnost. Nekad kažem da li lavi baš Dragana, hvalim te, a nekad kad me isprovociraš, kad me vređaš, onda te ispljujem. Ali da imam neko loše mišljenje da te mrzim, ne. Ja i večeras kad su pitali ko su najgore osobe, ja te nisam navela. Nisam navela nikog, ja sam rekao da mislim niko da je zao. Nego su je ovdje situacija neka. Isto sad ne poklapam s onim što sam ja uradila pre tri žurke, ali otkud znam šta je u mojoj glavi. Sigurno nije ništa normalno. Ali to da izuzmem kao da se nije desilo. Koga briga? Ne pričam ti sada za to da mi je nešto ovako, nego za tebe iskreno. Jer drugačija je vaša sredina, drugačija je sve. Svašta sam uradila. Nikad nisam trebala da prelazim preko nekih stvari. Pa to se zaboravilo. Ja se ne sjećam više preko čega si prošla, preko čega nisam. Zanja, ništa se ne zaboravilo. Dalila, ja tebe sad kad vidim, ti si kod bazena kao jaka, hrabra. Središ, evo sad da si sređa. Znaš kakva si ti iznutra? Ti bi sad uzela konopac i obesila bi se ovdje da visiš, ali stvarno i da umreš. Ja mislim, tako je moje, ja te ne provodim vreme s tobom, mislim da te znam. Skočila bi jezero, vezala sebi nešto oko vrata da se udaviš. Sigurno bi, a to ti ne treba. I tvoj tata šta misliš, to se javlja? Ne zato što on to podržava, nego zato što mu je draži da te vidi živu, pa i ludu ili takvu to što si uradila, nego da te vidi mrtvu. Jer luda se možeš izrečiti, emotivno slomljena, možeš doći sebi, a mrtvu ti ne može niko da vrati tebe njemu. A sad da se on tebe nešto odriče, da viče kako je njegovo mišljenje, ili to normalno da ne podržava. Pa ne podržava ni moje ovo što sam uradila, kamoli što će to tvoji. Ali sve se to prevaziđe u hodu. Posle par godina ništa se više neće niko ne sjećati. Sjećat će se Dalila iz Zadruge, postala voditeljka, novinarka, ostvarila se ovako, ostvarila se onako, jer si ti borac, samo važno da ne poludiš, da ne naudiš sebi. Tako je, sad je slušao bazen u kući, ti ću. Šta, ljubiš njegovom se s mamom? Neka, to nije moj neka. Ali to da, pa da. Voli me uvijek, to si s kim je ljubiš. Ne znaš kako mi je rečenica sad rekla. Ovo je druga, to. Ona se jebala u sebi. Neka je, i nek se jebe opet, ne interesuje. Ja, da mi je majica, niko nema pojma. Baci mi košta dvije glave. Ono biš. Boli me kurze dvije glave životu. Ne interesuje mi što više.